Više javno tužilaštvo u Zaječaru se hitno oglasilo. Više javno tužilaštvo u Zaječaru oglasilo se povodom slučaja nestanka Danke Ilić, koja još uvijek nije pronađena. Prema određenim informacijama, jedan od osumnjičenih za ubistvo male Danke Ilić iz Bora navodno je svom ocu iz pritvora rekao da očekuje oslobađanje 28. avgusta. Republika je kontaktirala nadležno tužilaštvo da proveri tačnost ove tvrdnje i da li se isti scenarij očekuje za drugog osumnjičenog. Tužilaštvo je demantovalo ove informacije i saopštilo da je pritvor osumnjičenima produžen do 26. septembra 2024. godine.